Ko je vjera, a ko je nevjera? Da, danas je Vidovdan, dan svetlosti, dan kada slavimo u stvari slovenskog boga Vida, ali dan koji u našoj tradiciji, u našoj kulturi duboko vezan za kosovski mit i za opredeljenje cara Lazara. Jer Lazar se, ne zaboravite, opredelio za carstvo nebesko, za dušu i za vrednosti, a ne za carstvo zemaljsko koje je propadljivo i kratkoga veka. Na toj kneževoj večeri sedela je različita gospoda. Sedeli su oni koji su tu po starještvu, sedeli su tu oni koji su tu po bogatstvu, ali sedeo je tu jedan oklevetani junak koji je svoje mesto za tim stolom zaradio samo zato što je bio junak. Onaj čije se poreklo ne zna, onaj čije čak prezime ostaje duboko skriveno u analima i srpskih i turskih izvora, a i svih ostalih. Onaj oklevetani junak koji će svojom zakletvom potvrditi u stvari taj Lazarev izbor. Jer Vidovdan nije dan pobede, Vidovdan je dan izbora, unutrašnjeg, ličnog izbora i postavljanja tog unutrašnjeg pitanja samome sebi. Šta se to u meni vidi? Ko sam to ja? I za kakve se vrednosti u stvari ja sam opredeljujem? To je ono što je jako važno. Taj izbor, ne znam da li bismo pristali danas da neko donese umesto nas. On mora da bude vaš i jako ličan. Ne postoji onaj koji će vas direktno možda zastupati u tome. Vi sami morate danas na ovoj svetlosti da se zapitate ko ste. Koje vrednosti branite? Na čemu se vaša unutrašnja snaga i ono što je najvažnije, unutrašnji mir u stvari zasniva?